Gledaj ti lešnja, lešnja, Ej, Melanija! Jesi to ti? Melanija! Melanija! Pa gde si bre? Pa Mare čvorak! Ne sjećaš mi se? Više smo zajedno bre u Dobrodolnu školu. Imam cvet za tebe, vidi ovo. O ja šta rastaj Nije ne prepoznaješ. Izvini, ali ti znaš sa kim si ti došao na dejt? Evo, znaš s kim si došao na dejt? Šta je to bre? Melanija. Nešto porasti pa onda dođe. Mislim da nije problem. Šta nije problem bre? Što bre? Mogu burek zglaviti Tom jedan. Cruise je Ja se metar. izvinjavam, molim vas, poslu ga burek neki ovde. Tom Cruise je 1,60 Malo m. bre dečko, šta mene briga koliki je Tom Cruise? Alo, nije se u Znaš mene ti ko tako sam malo, ja, bre? devojko. Znaš ti ko sam ja Devojko, sada? Nije se u mene Makni tako se. malo. Makni se bre. Vidi ovo. Hvala. A? Misliš ti imaćeš ono kupiš, a? Ajmo, A? idemo na čeps. Ajde. Ajde. gledaj ti lešnja.